drugari, pravio sam par nekih prepravki ovdje, objasnit ću vam kako sam vezao buffer sa izmjenjivačem. Dado je postavio pitanje, nije postavio pitanje, nego je napisao da čisto objasnim kako sam vezao cevi na bufferu i kako sam vezao sa izmjenjivačem. Tako da to ću objasniti, prije toga da vam malo pokažem u vezi elektronike i poslije toga imam jednu veoma bitnu stavku da vam pokažem tamo kod spoljašnje jedinice. Prehlađen sam, boli me grlo i sasa nekako razbijen, ali radim, moram da vakuumiram danas sistem, pokazat ću vam to poslije. Elektronika je bila predviđena da se ugrađuje ovdje dole, ali imao sam kapljenje od ove pumpe, pustile malo, tu je gumica, zategao sam samo holender i kapljenje je nestalo, ali opet za svaki slučaj da ne bi rizikovao zbog iste elektronike, tako da ja sam to izmestio, stavio sam pored u ormaru. Ovo sam predvideo ovako, ali mi ovdje lampice, display i tako dalje, to ću valjda srediti toku dana ako bude mogao. Imamo plan, ali to ću vam pokazati šta je mi u planu. A što se tiče unutrašnje strane, skockao sam elektroniku na neki svoj način kako sam mogao. Stavio sam osigurač, motor je zakačen ovdje sa strane. Elektronika je tu, sve je ok. Senzor od daljinskog, htio sam da izbacim isto napolju, ali nema veze, to se jednom upali, naštelo se i to je to, daljinac bit će ovdje dole i to je to. Kontroler od, samo sekund, sad imam mnogo kablova, ne mogu, kontroler od aplikacije bit će ovdje gore iznad. U ormaru imat će smetnje, internet se dosta slabije hvata zbog ovih limova sa strane i tako dalje, tako da na 3D štampaču napravio sam jednu lepu kutijicu, ima gore poklopac i sve, tako da kontroler bit će postavljen ovdje iznad, hvatač internet odlično i to je to otprilike što se tiče elektronike. Mali motorić sam samo zalepio, bukvalno, da li se ovo vidi, zalepio sam ga ovdje iznad elektronike, motor od ventilatora sa strane i to je to što se tiče, da kažem, ormara. I da vam pokažem bitnu stavku šta je stiglo. Vakum pumpa je tu, alat za pertlovanje je tu, tako da spremni smo za vakuumiranje i to. Što se tiče toga, bacamo se na posao, pa ćemo vidjeti šta ćemo raditi i dokle ćemo doći. Sad ovdje ima dosta posla i jedini mi i najveći problem za snimanje iz jednog razloga što mi je uzak nekako prostor i bit će malo zeznuto da ja to ovdje snimim, ali pokušat ću koliko mogu. Tako da bacamo se na posao. Za Adila veliki pozdrav iz jednog razloga što je čovjek poslao manometre, komplet alat je poslat s njegove strane. Tako da sad ćemo polako da vežemo cijel sistem, da pustimo vakuumiranje pa da vidimo šta smo uradili, hoće li šta pustiti. Šta kaže tu da vidim? Ziranje. Evo nisam ni gledao. Sad ćemo da vežemo. Daj Bože pomozi. Da pertlimo prvo ove cevi, pa poslije toga sve ostalo. Ovako ćemo da popustimo.
sprejom ću prvo vidjeti da li ona negdje slučajno pusta, ali sad mi ode ona crvena, vidite zapade. Sprej je i tako dalje, ima puno tih stvari koje mogu da dodam, ali za sad, za ovaj test, neka ovako 4 senzora da čisto vidimo te neke parametre, a poslije toga ću ja vidjeti šta i kako za dalje. Tako da pakujem sad ormarić, ostao mi motor da spakujem i tako dalje. Ima još dosta posla, ali polako i hladno je i eto po par sati toko dana radim na ovom projektu, ali uglavnom mogu da kažem da lepo ide to sve. To je to za sad. To je dobro. Vraćamo onako bez veze, samo da ne bi nešto upalo slučajno. Sad što se tiče cevi, kako ću to uraditi, samo Bog zna, ali ajde, to ćemo nekako da... Znači tanka ide gore, ova ide dole i da ne zaboravim glavnu situaciju, a to se meni dešava, da bukvalno zaboravim da ove holendere prvo stavim, pa onda sve ostalo. Šta ćemo prvo raditi? Radit ćemo ovako. Skidamo izolaciju. Koliko sam čekao ovaj trenutak, bukvalno nisam spavao za ovaj trenutak i sad imam neku tremu, prehlađen sam i bez veze se osjećam. Ja sam to ostvario sve. Tako. Ništa. Došlo vreme da se ovo skida. Samo da li ćemo ući da pričam alatom. Ovdje. Ili ću morati da malo pomerim klimu. Davimo sad s ovim nepotrebnim stvarima, ali tako. Samo da provjerim ja još jednom, da nisam slučajno. To je dobro. To je dobro, tako je to sve. Sad ću ja odmah da prvo ovo ovako navučem. Tako. Na svaki slučaj. Završi se. Kad se kupuje alat, moram se kupiti dobar alat, suprotno samo problem. Ne znam koliko se vidi se. Sutra pustamo rad. To je to.
ravnomjerno mora sve da se radi. Bio ne loš. To je to. Zeznuta situacija kako ću prići i šta ću raditi. Samo da vidimo kako se ova alatka koristi. Pod broj 1 popustiti, pod broj 2 nađemo strelicu, sad raširimo, ali moramo i ovo prvo tako, moramo i ovo još gore, tako. Strelice, samo da vidim. To je to, sad ovako vratimo. I sad šta trebamo da uradimo? Da uhvatimo ovu cevu ovdje, ali kako ćemo to obaviti, samo Bog zna. Čekaj, prvo da ovo... Nešto mi tu... Aha. Nešto zeza... Aha, šta zeze, sad sam vidio. Pogrešna strana. Samo da vidim. Ovako. I to prolazi. Ovako i ne prolazi. Ajmo sad da probamo ovako. Sada još jedno. Tako, cev da ravnja sve. Ravnja, sve ravnja. Samo da provjerim još jedno. Sad nešto zeza. Što neće ala da prođe. Aha. Kolender zeza. Eto. Samo da vidimo da li ide. Moramo da stegnemo. To je to. Stegnemo malo jače. Da uhvatimo cev. To. I što sad okrećemo. Kad bude alat sam izbacio i to je to. Pa ćemo vidjeti šta smo radili. To je to. A danas sam trebao da pijem čajeve i da ležim. Možda je bilo pametnije nego ovo što je. Opa. Opet kolender zeza. Uvek nešto zeza. Samo vratim ja odmah alat. To. Samo da vidimo. Po meni je to idealno. Samo ću malo uprašati da skinem ako ima nešto. Sad koliko može da vidite, ja ne znam, ali ajde da uzmem ovako da vam pokažem kako je to ispalo. Mislim da je to dobro. Mislim da je to idealno.
to ide. To je dobro. To je odlično. Mislimo da ovo da nema neke prašine, nešto, nema ništa. To je odlično. Možda bi malo sam ovako zavio. Tako. Aj, nema kud više. Ništa više. Cevi su stabilne, sve je to stabilno. Šta nam sad preostaje? Preostaje da ovo malo stavimo. Samo malo. I ide ovaj ventil ovdje. Nemamo dima, nema ništa. Tako da mislim da je to otprilike oko pola sata je bila aktivna pumpa. Stoji na minus 30, crveni sam uzeo, plavi nije ispravan. Plavi malo laže, ispravan je on, ali i crveni je tačan. Evo na minus 30. I to je to. Ja gasim pumpu, zavijam. Znači idemo da prvo zavijamo slavinu. Treba dobro da stegnemo, a i ne mora mnogo. Sad jednom rukom držim. Tako. Sada vidimo hoće li da opada. Ostavit ću ovako cijel dan i cijelu noć. Sutra je pustam u rad i to je sutra pustam freon. Pa ću vidjeti sutra ako bude kazaljka ostala ovako na minus 30, onda je to. Sve je obavljeno kako treba. Izlacit ću isto sutra da sve to vratim. Kad budem pustio freon, neka sada za svaki slučaj. Ako se to tako kaže. Mislim da je sistem ok. Pustam gas, pa ćemo vidjeti šta će biti. Što ja kažem, Bože pomozi, pa ćemo utvrditi kad bude se gas pustio. Sad sam nešto uradio, a šta sam uradio i ja sam ne znam. Odvijemo do kraja koliko može. R32 je malo zajeban gas. To je to. Jednom rukom ne može da se radi. Napunjena je dobro, koliko ja vidim odavde sad. Pritisak je 5, 6, 7. Ako je napunjena tačno koliko treba, temperatura je minus 1 ovdje kod mene, tako da treba da pokaže oko 7 bari. Iako ako vidim pokazuje 7 bari. Prvo C pokazivala 5, ja sam mislio da mora se dopunjuje, ali vidim sad da se podiglo na 7, što je idealno. Znači 7,5 to je si. I mislim da će biti sve ok. Evo. Pokazuje znači 5, samo da vidim da nisam ja, da 5, 6, 7, 7,5 otprilike. Evo. Ja mislim da je to sve u redu.
Ništa, skidam ja sad ovaj ventil. Ne treba nam više. Ide kontrola sa sprejom, da vidimo. Ovo je dobro. I ovo je dobro. I ovo drži dobro. To je sve odlično. Ništa, vraćamo Eda na ovom ventilu da vidim da ne pusta slučajno. Ne pusta nigde ništa, sve je u redu ovdje. Valjda će biti sve kako treba. Drugari, freon je pušten, instalaciju sam vezao u kompletu. Sad imam jedan problem, a problem je sljedeći, pokazat ću vam prvo o čemu se radi. Evo, palim klimu, recimo, dignemo osigurača i znači palimo klimu. Zelena treperi, znači ima neku grešku. Resetujem je 5 sekundi. Sad kreće sa radom. Spoljašnja centrala ne radi i dalje. Ne čujem, to je da je upaljena. I sad recimo hoću da podignem neku temperaturu. Evo upali grešku. Greška je H, samo da pogledam, slikao sam grešku, H97 ja mislim da je bila, ali sad ću da pogledam samo sekund. H97 pali grešku H97. Sad tu može da bude svašta nešto, ali i eto, šta je tu je. Gasim, u stvari nisam je prvo gasio na daljinski, mora da se ugasi ovako, pa onda ovako. To su vam polovne klime. Kupite klimu kao ispravnu, to je bila 100% funkcioniše, samo ponekad se gasi, to je 2-3 dana radi super i poslije toga samo se ugasi i čovjek kaže sistem paljenje na daljinskom i ona radi opet dan, 2, 3 i onda se ugasi i sve tako u krug. Iz tog razloga je skinuo, ali kako ja vidim ne može se upali ona. Eto, nažalost, ne znam šta dalje, mora da se ispituje u tom slučaju elektronika. Drugari, 8 sati uveče je, hladno je, bio sam 2 dana prehlađen, onako sa temperaturom, nisam radio ništa, danas nemam temperaturu, zapalio sam cigaru, jebom je pored klime, rasturio sam elektroniku, a elektronika je u pitanju. Pojavila se greška H97. Ta greška pokazuje da je ovaj ventilator u prekidu ili u kvaru ili osovina je zaglavila ili šta već. Ispitao sam ventilator, kad ispitujemo ventilator nije mi instrument sad tu, joj ne mogu i sa cigarom i s ovim, nije mi instrument tu, ispituje se 3 faze, znači on ima 6 kablova, 3 faze merite, mora svaka faza međusobno da bude ista. Čim je to isto, onda je motor dobar, a što se tiče samo sekund ako da, a što se tiče ova 3 kabla, znači mora i između kablova da ima neku otpornost, pogotovo kad se okrene ventilator, znači mora da ima otpornost. Čim ima otpornost, onda u tom slučaju motor je potpuno ispravan. Iz tog razloga sljedeća stavka je elektronika. Elektronika ne daje nikakvi signal, znači u pravilu elektronika je mrtva na spoljašnjoj centrali. Kad upalim unutrašnju centralu, kaže mi odmah bukvalno grešku i u spoljašnjoj centrali se ne dešava ništa. Elektronika je mrtva, kao što vidite elektroniku sam skinuo, podignem svetlo malo, skinuo sam elektroniku,
bacam se na posao opravke elektronike, opravit ću je 100%. Znači za neki sat vremena, sat i po, ja se nadam da ću opraviti elektroniku u kompletu. Tiši sam malo komšije. Uglavnom siguran sam da je elektronika mrtva u kompletu. Ispitat ću elektroniku, vidjet ću šta je sa elektronikom, opravit ću je. To sam siguran što se tiče delova, većinom stvari imam. Opravit ću je. Panasonic ima fabričku grešku, zato kažem da ću opraviti. A fabrička greška je bukvalno kvar ovdje kod mene. Iz tog razloga siguran sam na neki način da ću opraviti, za sat i po ću postaviti i upaliti vrat. Pustit ću vrat ovdje. Tako da, ponavljam, tiši sam malo zbog komšija. Šta sam htio još da vam kažem ovdje? A da, na ovaj snimak će ići javno, a što se tiče elektronike, opravke i tih stvari, ići je privatno. Svi ljudi koji ste ova zadnja videa lajkovali, pisali komentare, bili ste u toku, što se tiče toplotnih pumpi, pišite mail, znači odgovorit ću vam sve što je potrebno u vezi opravke ove elektronike. Znači pomoći ću vam maksimalno ako imate isti kvar ili ako hoćete pošaljite meni, ja ću vam to opraviti gratis, poštarinu samo plaćati i ništa više. Ovi ostatak ljudi što samo prate, niti lajkuju ništa, znači iće bukvalno snimak privatno. Jednostavno tako sam odlučio iz razloga što svaki video koji izađe, recimo dajem primjer, pogleda 2000, 3000, 5000 ljudi, od toga imam to je 60-70 lajkova. Ostatak ljudi odgledaju video i jednostavno brzo ih da bace neki like ili šta već. Iz tog razloga što se tiče ove fabričke greške kod Panasonica, idem na varijantu, stavit ću privatan video, pa ko želi neka plati, nek vidi, a za sve vas koji ste lajkovali, koji ste pisali komentare, koji ste tu sa mnom bukvalno u ovom delu, imate sve bukvalno gratis. Pišite mi mail, da ću vam i privatni snimak i ako treba šta vam pomognem i to je to, ništa na varijantu da opravim elektroniku, da je postavim i da upalim klimu pa da vidim šta će biti kasnije. Drugari, vratio sam elektroniku. Ove limove sa strane, ovo nisam vraćao, otkud znam da li je sve u redu, možda ću morati opet da skidam sve iz početka, tako da vezao sam instalaciju, vezao sam sve, nisam je palio, prvo paljenje ide za par minuta bukvalno, ajde da kažem, za par minuta je palim, snimit ću paljenje, pa sad ako bude to funkcionisalo, funkcioniše, ako ne bude funkcionisalo, skidam opet elektroniku, da pokušam još par stvari oko ove elektronike, vezano je, sve je postavljeno, pa da pokušamo mi to da upalimo, ako Bog da to funkcioniše. Što se tiče paljenja, ajde Bože pomozi, ajde da dođemo ovdje bliže, da vidimo šta će biti. Nema ništa, aha, osigurač. Pa sad zapali cigaru kad ne treba. Ajde Bože pomozi još jednom. Upalili. Nešto je čvaknulo, to je relay. Ajde vidimo sad, ne znam. Uključena na grejanju, ali zelena lampica i dalje radi. Treperi. To mi se ne dopada. Ja mislim da moram da resetujem prvo. Da vidimo šta se dešava napolju. Da li se nešto dešava? Op. Evo je. I kompresor čuje se. Ventilator okreće. Bravo, rešili smo problem. Nego sad postavljam pitanje zbog čega mi zelena lampica treperi. Možda je tako treba da bude, ali ajde da sačekam malo. Senzori mi nisu vezani ništa, ali to za neki kratak test, ja mislim da neće smetati. Ventilator nije upaljen. Ajde, baš me zanima, hoće li počne da greje ili nešto. Čuje se kompresor da je sve brži. Samo da... Jesti. I lepo radi. Čuje se limovi ovi.
To ću da utegnem posle. Počinje da greje. Bravo. Greje. Ali nije mi jasno zbog čega lampicu mi ne gasi. Zbog čega ovu lampicu ne gasi, ili kod Panasonica je tako. I sa druge strane ventilator nije upalilo uopšte. A u osnovu ovako. Sad iskustvo mi je dosta manje. Ima šanse da ovaj senzor kad uhvati na neku temperaturu, ajde ovako ću ga držati da se malo zagreje, pošto je hladan. Upalit će valjda ventilator. Evo ga, bravo. Evo, ugasila se lampica. To je to. To je to, senzor je bio, znači samo pitanje. Da vidimo na izmjenjivaču da li greje, da li dolazi. Jeste, op, gasi. Pa to je to u tom slučaju. Rešio sam problem kako god okrenemo. Klima je opravljena. Bravo za mene. Spustimo osigurače. Sad šta mi je ostalo još? Ostalo mi je da produžimo ova dva senzora, njih namontiram, da povežem ovaj uređaj ovde, da podesim aplikaciju i 32 obu, i to je sve. Po meni mora da se veže i pumpa. Ja mislim u toku današnjeg dana da će aktivirati i onda ide u test. Sve u svemu, problem sa elektronikom sam rešio. Nisam plaćao majstoru ništa, to sam sve samo odradio. Biće snimak privatan, da ponavljam i dalje. Znači, svi oni koji su bili uz mene, da kažem 5 klipova, 6 za njih, ko je pisao komentare, ko je lajkovo, u svakom momentu pošaljujte mi mail 80radionica@gmail.com. Pošaljite mi mail šta god da vas zanima u vezi opravke elektronike, snimak ako mogu da vam pošaljem, ja ću vam na mail poslati sve u komplet, bukvalno imate od mene. Za ove ostale što recimo sve klipove otprate od početka do kraja, tu su, nit lajkuju, nit komentare. U slučaju taj video privatan, onda će oni da plate ako želi da bukvalno to vidi. Kad su oni kvarni, u tom slučaju ću biti ja malo po ovom pitanju kvara. Eto, pakujem ovu klimu, što se tiče ovih senzora, pakujem mi to u toku današnjeg dana i ja mislim večeras da ću je pustiti u rad. Eto, to je to ljudi, veliki pozdrav svima, pa se vidimo u sljedećem videu, će biti 100% testovi, potrošnje klime, šta greje, koliko greje, hoće li šta grejati. Tako, čao svima.